Spremni smo. Bazen Banjica Knjaževac, omiljeno letovalište svih Knjaževčana, ali i svih naših dragih gosti iz čitave istočne Srbije, je spreman da otvori svoje kapije. Sada, u petak, 3. juna, krećemo sa radom među prvima u Srbiji. Mi smo prošle godine zaista puno uradili na našem bazenu. Ostalo je par stvari koje radimo ove godine. Posebno bih istakao napokon sređivanje spoljnih toaleta, muškog i ženskog. Pored toga, sve ono što smo radili prošle godine, ove godine smo ponovo stavili u funkciju. Loše vreme koje je bilo u prvoj polovini maja meseca nas je sprečilo da možda i ranije krenemo sa pripremama. Plan je bio da možda čak i ranije otvorimo naš bazen, ali dobro, sve ide po planu. Spremni smo, krećemo 3. juna, cena ulaznice će biti ista kao i prošle godine, 150 dinara. Ja bih pozvao opet naše sugrađane da je isplatljivije da uzmu sezonsku kartu koja košta 3000 dinara za 30 ulaza, tako da im je tada ulaznica 100 dinara. Radni dani bazena? Bazen Banjica Knjaževac će i ove sezone raditi od 10 do 18 časova do 1. jula, a od 1. jula ćemo produžiti radno vreme do 19 časova. Ja bih pozvao sve naše Knjaževčane, sve naše sugrađane, kao i ljude iz čitave Srbije. Naši dragi gosti su i ljudi iz Svrljiga, Zaječara, Bora, Niša. Mi smo regionalni centar jednog dobrog druženja, dobre zabave. Nadam se da ćemo i ove godine opravdati očekivanja koje smo, verujem, ispunili prošle godine. Prošle godine smo, sećam vas, zabeležili rekordnu posetu, gotovo od kad postoji naš bazen. Nadamo se istim rezultatima i ove godine. Pozivam sve, otvaranje bazena je u petak. U petak je ulaz na bazen besplatan. Vidimo se, dobrodošli.